Gospođo, dobro jutro. Dobro jutro. Iza vas je Pikanal. Da. Zvao me vaš sin. Čuo sam se sa vama. Da. I u izjavi koju ste vi rekli o Pikanalu koji su bili tamo, vi niste pomenuli, ja nisam bitan, ali niste pomenuli ni Rangitrans, ni Pixija, niste pomenuli ni Kubiktrans, niste pomenuli ni Boba Anatolića koji je poslao vozilo, niste pomenuli ni Slavišu Svilarova i ljude koji su došli da premere koliko treba. Da li je ovo tačno što pitam, da svi ti ljudi pomogli? Ti su mi ljudi pomogli, ali ja sam juče imala veliki pritisak i ja sam imala krvni pritisak, mi je bio skočio još prekjuče, ja sam rekao to da imam veliki pritisak. Ljudi su došli da snimaju moju ćerku, moja ćerka nije mogla da priča, jer ima i ona povišen pritisak. Mi smo sad pod stresom, ja sam vas lično opomenula i sve druge ljude koji su pomogli sa vama. Ali nisam lično navela zato što sam bila van sebe, jer još uvek sam u šoku. A koga niste? Nisam pomenula ljude koji su mi pomenuli, znači... Jeste vi pomenuli ove firme? Jeste nisam pomenula mene? Zato što mi je bilo mnogo loše. A jeste pomenuli mene? Jesam, vas sam lično pomenula i sve vaše saradnike koji su mi pomogli, hvala im, ja nisam opet... Pa koje saradnike si pomenula? Pomenula sam vas i vaše saradnike, nisam pomenula ime lično zato što sam bila van sebe. Da. Znači, imala sam pritisak juče, žeravicu u oči sam imala, ja sam jedva videla juče novinarku. Da li su Crep platili Rangitrans, Tako Pixi? Je, jeste, oni su kupili i Crep i građu. I sve su mi pomogli, znači saniran Crep. Da li je Uni Metal? Jeste, Uni Metal, ja sam to već izjavila. Uni Metal sam izjavila juče, jedino to što sam rekla, zato što sam bila van sebe. I rekla sam Uni Metal da nam je izašao u susret, kao i svi drugi ljudi koji su bili saradnici sa vama. Ja nisam ih lično pomenula, sve mi se pomešalo u glavi, verujte mi, imam pritisak i sad imam pritisak. Tako da, jesu, ljudi su mi pomogli i hvala svima što su mi pomogli. Jeste videli prilog koje je napravila ova devojka? Videla sam prilog iz... Ima u prilogu... U jedan prilog je isečeno nešto što sam ja rekla, znači samo jedan deo je, znači što sam rekla, a drugi deo je na televiziji gde je bilo, ne znam kako se je Pikanal, ali kako se je taj... Pikanal. Da, da, Pikanal, ali bilo je Boja Grada, ali tako se zove ta emisija. Aha. Ja sam to sve videla, šta sam izjavila, vi sve to stoji. Ali ja nisam lično, ja sam vas imenjovao, a nisam druge imenjovao zato što mi je bilo mnogo loše. Jedva sam stojala na nogi. Dobro, jeste videli da je taj deo gde ste pomenuli vas, mene? Da? Da je isečan. Da. Na Facebook, gde li na YouTube, ne znam gde je to, isečan. Da, da je to skraćeno. Da. I mene tad sin pozvao i rekao mi zašto nisi naglasila ljudi koji su pomogli. Ja sam rekla da sam sve to naglasila. Ali i ne znam šta sam i naglasila, da vam kažem iskreno, nije mi dobro, imam pritisak povišen i da vam kažem iskreno. Jer vi potvrđujete da su one izbacili deo priloga? Jednog dana ću sve to, znači da se malo sve stopira, jednog dana ću sve to lepo da lepim mojim rečama, da naglasim ko mi je pomogao, šta mi je pomogao, a najviše vi koji zaslužite ne da budete novinar, nego da budete predsednik. Mislim, predsednik Pirota. Mislim, to zaslužujete. Jer vi ste naš anđeo čuvar, vi ste bili iznad nas, pored nas, u svakom trenutku, u svakom pogledu. I ja nemam reči, znači, vi ste naš anđeo čuvar, kao i vaši saradnici. Opet ih ne mogu pomenem, zato što nije mi dobro. Da li se sećate kad su me prvi put zvali? Jesam. Bila je nedelja večer. Ja sam sa uplakana. Da. I znate ja odakle sam bio vas u Čačku našla? Tad. Da. Znate odakle sam vas našla? Evo, javno ću da izjavim. Ja sam verni pratioc vas, gledam gde vi što radite drugo, pošto mi imamo radnju u firmu, imamo znači radnju, imamo, nemamo firmu, radnju. Ja sam jednostavno non stop vas pratim kako vi pomažete. Ja sam vas slučajno pozvala jer bilo me, znači nisam imala koga da se obratim i onda ste vi odmah odazvali, vi ste van Pirota, rekli ste da ste van Pirota i rekli ste da s čim donju Pirotu ja ću se. Međutim, niste vi došli, vi ste odmah počeli da reagujete. Vi ste, znači, počeli da reagujete iz momenta. I sve je to bilo, znači, bili ste od reči, hvala vam. Da li je krov podignut? Jeste. Zahvaljujući vama krov je podignut, saniran i sve je to, znači, zahvaljujući vama. Međutim, nama sad nedostaju još finansije. Dobro, o tome ćemo razgovaramo. Recite mi, vi ste pomenuli kolo srpskih sestara samo. Jeste. Samo kolo srpskih sestara i crkvu. Da. Šta je pomoglo kolo? Kolo sestara, tu su me odmah pozvale.
Znači, gospođa Negica, predsednica, mi pozvala, valjda predsednica, mislim da jeste. Evo, pozvali su me i pomogli su mi, znači, finansijski su mi pomogli. Da bi šta su dale, koliko su dale? Uf, pa ne bi ja o tome pričao. Dale su mi toliko koliko bi ja mogla da preživim sa djecom i hvala im. Ta pomoć mi mnogo znači. Ja sad ne bi mogla da stojim ovde na nogama. I dale su mi, znači, novac su mi dale. Crkva mi je dala isto nešto novca i dala mi je zejtin, šećer, brašno mi je dala.